Il tourner quand même, Smet. Evo, čestitam, drago mi ako bar, da smo bar u nečemu isti, ako baš u plasmanima na svetskim prvenstvima nismo, s obzirom da mi ni za to ne možemo da se uhvatimo, naprotiv, samo nam je još gore što znamo da može, ali da mi nismo ni blizu tome, iako smo kilometarski jedni pored drugih. Samo ću završiti misao, dok smo još tu, pobegla mi je malo pre, svašta mi se roji po glavi i ono, pokušavam da artikulišem sve ovo, pa se izvinjavam ako sam nekad konfuzan, ali Nemanja Vidić, zapravo ta piramida fudbalska u Srbiji je takva da ti kad dođeš i kada kažeš da želiš promene, ti se obraćaš ljudima koje želiš da menjaš. Znači, to su sve ljudi koji su po 20, 30, 40 godina u fudbalu i zbog kojih je ovako kako jeste. Njima je dobro, to što drugima nije dobro, to je njihov problem. I Dragan, pitao si me umesto koga je došao Dragan Džajić. Znam na šta misliš da ko je bio Slaviša Kokeza i posle ćemo pričati o Džaji. Ali Dragan Džajić ne dolazi ni umesto koga. Znači, sve će ostati isto. I Da. zato sam ljut na Delije Sever po ko zna koji put i posle ću, molim te, pitaj me sad da se ne da zapiše negde pitanje, da ne pobegnem zbog čega i to njihovo imamo dve legende pa nećemo da se zamerimo na jednoj. Ne. Znači, ćutanje na pokušaj Nemanje Vidića da se angažuje u srpskom fudbalu i da se praktično vrati i otišao kao kapitan Zvezde i da se toliko godina kasnije vrati kao jedna politična ličnost neukaljana sa ugledom preko i školovanim ljudima oko sebe je pokušaj da se promene ljudi koji su doveli do ovoga, koji su direktno svojim radom u prethodnim decenijama doveli da bude danas ovako kako jest i to su sve ljudi koji će biti pomagači u kandidaturi i budući saradnici Dragana Đajića, računajući samog Dragana Đajića kao jednog od perjanica tih čuvenih neuspeha u posleratnoj Srbiji. Dragomir Lazović, predsednik zajednice superligaša, ja otkad znam za fudbal, znam za njega. Vladimir Petrović Pižon, žao mi je što ta najveći živi zvezdaš nije na čelu Zvezdine omladinske škole, ali evo, vraćanje u Fudbalski savez. Ljubiša Tumbaković, najtrofejniji trener u istoriji FK Partizan, koji već koliko jedan od kraja 80-ih je u srpskom fudbalu. Dejan Delević, bivši međunarodni sudija, koji je predsednik sudijske komisije. Znači, ako ste nezadovoljni suđenjem, nema, evo, nastavlja čovjek da radi. Tu je nekoliko privrednika. Dragan Simović, predsednik Fudbalskog saveza Vojvodine, vlasnik kompanije Sinalko, otkad znam, maltene za sebe, on je nešto tu pri fudbalu. Znači, to su sve ljudi koji će samo nastaviti da rade ovako kako jeste i to je poruka bila. Znači, jesu bila Nemanja Vidić i Dragan Džajić dve legende Crvene zvezde, ali ako si ti neodređen između toga, ti si direktno podržao one koji su doveli do ovoga i do situacije kakve jeste i koji će apsolutno nastaviti da vode fudbal na način na koji su ga vodili do sada, jer nemamo razloga, niti bi bilo potpuno suludo da verujemo da će sada jedanput, eto, da se nešto kao promene. Ali ti ne možeš da veruješ, Leo, znači sprdaju se sa nama, znači oni danas dolaze tamo i mi ćemo kao ovo i mi ćemo ono, kod mene će ovako, pa čekaj čoveče, brate, pa ti si završio si karijeru Dragana Đajića u 70 i neki godini. Kačeš i tako dalje. Kako misliš da nije uspeo da pročita svoj govor napisan, a vodiće srpski fudbal? Ne znam, groteksna je situacija, mislim, stvarno onako dosta je, kažem, smejem se, a plakao bih zbog toga što jednostavno volim to i siguran sam da ljudi vole i da gledaju i sve, ali ono, ne, jednostavno obeshrabrujuće je, dosta je onako upečatljivo, indikativno. Ne petite se, hoćete nešto da promenite, evo koliko hoćete, 78 od 85 delegata je glasalo za Dragana Džajića, sa sve nekim aplauzom, opet kažem, u jednoj atmosferi jednoumlja i revanšizma nekog, ono, sa nekim, ne znamo zašto se vidi, kao, to, i samo njemu znanih razloga, to je ponovljeno danas 10 puta, vidić je odustao i samo njemu znanih razloga, ne i samo njemu znanih razloga, imali ste saopštenje juče i lepo vam je čovjek rekao u čemu ne želi da učestvuje, ja ga potpuno podržavam u tome, razumem, potpuno je bilo nebitno da li će ga poraziti ovako tako što se povukao dan pred izbore ili došao u Pazovu pa da prave klovna od njega tamo i da mu se rugaju. Tako da je, da li ćeš izgubiti na ovaj ili onaj način, potpuno je sve jedno, pa onda bolje da ne ide tamo i da se, i da se ne pojavljuje u istoj prostoriji sa onima koji su spremni da glasaju i za Toleta, i za Kokezu,
i za Džaju i za koga god sutra bude trebalo, jer praktično glasaju za sebe i da ostanu tamo, jer kada ih Batađora i Zeka bace kući ponovo posle, posle gostovanja, posete Pazovi jednom, provedu ih kroz Beograd malo i onda nastave tamo pored aerodroma novom obilaznicom ka Pazovi, kad se vrate, oni znaju da su mirni, naredne četiri godine ih niko neće dirati za to što su digli ruku, ove moći će u svojim nekim područnim savezima, među opštinskim ligama i trećim, četvrtim rangovima fudbala da nastave da rade kako rade, a mislim da, da nešto vrede bili bi negde više, ne bi bili tu. I to je paradoks zapravo, da je sistem napravljen tako da ti o glavi i o srpskom fudbalu odlučuju oni koji su dokazano na njegovom dnu i koji dakle ne žele da odu i ne napreduju nigde i samo se vrate u svoju kućicu, u svoj ono oronuli stadion od 500 do 1000 ljudi gde ne može ni da se sedi, nije ništa ofarbano, sve je zarđalo, ovaj busen, trava je poludivlja i ostalo, niko ne dolazi tu da gleda, ali njima lepo i oni će da nastave do neke sledeće skupštine kada će ponovo doći i dići ovaj ruku za tog jednog kandidata, jer mi nemamo dva kandidata već jako, jako dugo i kad god su trebala da budu dva, nešto se dogodilo i ovaj, ispalo neplanirano. Tako da, s te strane čestitam, vidit ću, malo ih istres iz gaća i malo je uzburkao strasti, ne bi promenio ništa ovaj, ni da je došao danas, ali eto, hvala mu na nekih ono, hvala mu na prilici da pričamo o tome da, da su ipak neki ljudi želeli da bude bolje, ali je onako dosta gorak ukus u ustima danas, pogotovo kad sam gledao ono na televiziji, apsolutno isto, mogli su da repriziraju ovaj sednicu na kojoj je izabran Kokeza, isto je bilo, ono, iste floskule, iste ovaj iste priče, iste lažna obećanja, na papiru neki izveštaj financijski gde se ono napiše u Wordu, to mogu ja, ono, to ti pročitaš, niti razumeš, niti si se bilo šta pitao, bio si prethodni tu put, pre četiri godine, šta je bilo umeđu vremenu, ništa te ne zanima, nije tvoje, ti znaš zašto si došao i ko te je doveo i šta treba da uradiš. Ne možeš čak ni da pogrešiš, ni da hoćeš da glasaš za pogrešnog jer ima samo jedan. Umesto koga je došao Dragan Džajić? Pa došao je i za bivše saradnika u Crvenoj zvezdi, u koju je vraćen 2013. ako se ne varam, u jednoj hladnoj noći, prema onome što sam ja čuo, ljudi, pošto sam tada pratio aktivno Crvenu zvezdu za Mondo i odlazio na stadion svaki dan, imao i tamo dobre kontakte i ovaj, prilično pouzdane izvore, volim da izaberem i jednog i drugog, pa je to bilo vreme lobiranja i mogu si da čuješ i zašto i pohvalno Džaj i ovaj, naravno negativno i onda izabereš nešto između toga. Vratio se u Crvenu zvezdu i fudbal posle 11 godina nakon što je podneo ostavku, prvo se povukao posle prvi put kada je Sever povikao Džajo odlazi posle 0-4 u meču sa Zenitom i narednih 11 godina je proveo na nekom lečenju povrede leđa, posle toga je bio uhapšen, priveden, protiv njega je bila pokrenuta i njegovih bliskih saradnika podignuta optužnica, pušten da se brani sa slobode i malo pre nego što je trebalo da bude izrečena presuda, u njegovoj kući, prema onome što znam, su se pojavili ljudi određeni i da razgovaraju sa njim o njegovom povratku u Crvenu zvezdu, koja je u tom trenutku bila u rukama Vladana Lukića, Gorana Vesića i još nekih ovaj, eksponenata SPS-a i u to vreme, Antića i tako dalje, da ne davim tvoju publiku, da se vrati tamo, jer je bilo je spreman praktično puč u Crvenoj zvezdi ovaj, u organizaciji Napredne stranke, i trebao je kao i danas, trebao je neko da to pokrije i on nije bio za to da se vrati. Pričamo o periodu pre 10 godina, on je tada 10 godina mlađi, ovaj, prema onome što ja znam, rekao da je on potrošen, da ga je slučaj koji se vodi protiv njega i boravak je jedno vreme iza rešetaka i sve to da mu je narušilo i ugled i volju i motiv i zdravlje i samopouzdanje i da nije spreman to da uradi, međutim šta se onda dogodilo ne znamo. Znamo da je nam je stigla poruka oko 11 uveče, da sam ja srećom pošto živim preko puta stadiona ovaj, među prvima stigao tu ovaj, na taj breaking jedan događaj, dosta bizaran,
s obzirom da se nije radilo nikakvoj skupštini na kojoj je smenjeno rukovodstvo Crvene zvezde, nego praktično upad na stadion. Pojavili su se Antić iz SPS-a koji je bio tu, Vučić i Dragan Đajić, dosta nevoljan, onako tih, izbunjen, i predstavljeno je da će Crvenu zvezdu u buduće voditi radna grupa u kojoj bilo koga hoćeš. Jedno od novih imena koje se tu pojavilo, tu su, je bio Slaviša Kokeza, čime je, neću da kažem, Đajić ucenjen, jer ja ne mogu da kažem to, nisam bio u tom trenutku tu, možemo da pretpostavimo, to ne znam, ali ono što znam da je nedugo nakon toga što je pristao i dva dana pre nego što je trebalo da bude izrečena završna reč u procesu protiv njega, odlukom tadašnjeg predsjednika Republike Srbije Tomislava Nikolića i tadašnjeg Vučićevog prvog saradnika, Dragan Đajić aboliran. Znamo što znači abolicija, on je slobodan građanin od tog trenutka i ima pravo da nastavi da radi sve kao što je radio do tada. Ne dovodi se u pitanje, pitao si da li se sportski radnici da li mogu da rade tako posle takvih procesa, pa evo, to je jedan od načina da se može. Sad, s moralne strane, ako mene pitaš, to je nedopustivo i ne bi smelo, ali jednostavno ja mislim da je on od tada u jednom šestokom kompromisu i da kada se Nemanja Vidić u jednoj tišini koja je nastala odlaskom Srbije na svetsko prvenstvo i neuspelim puč izborima pred početak, ne puč, nego blic izborima pred početak turnira koji su napravili štetu veliku, kada oni nisu uspeli, kada se Bjeković i Nedimović nisu obračunali tada, pomalo neočekivani Vidićevo pojavljivanje je onako, ono, neko se debelo zamislio šta ćemo sada, i Dragan Đajić drugi put u svom životu nije mogao da kaže ne, apsolutno nije bio u planovima da u ovim godinama postane predsjednik Fudbalskog saveza, pričamo o periodu pre 2-3 meseca. Bio je na poziciji počasnog predsjednika Crvene zvezde, davao savete Terzi i gledao kako Terza vodi klub. E, tako će vjerojatno biti sada i u savezu, gledaće kako drugi vode saveza, on će biti tu sedeti i određivati slobodu na način na koju je dobio. I tužno je to sve, i zato mu ono, ne mogu da budem za to i ne mogu da podržim takvu opciju. Tim pre što, evo, tebi ću reći, ovo možda nije nepametno što govorim, ali je ono, nema šta da izgubim u životu, pa ono, ništa ne košta. Snimajući jedan od emisija u prethodnom periodu, koncept je bio takav da smo snimali praktično od parkinga i ulaska samog u studiju, početak razgovora i sve, gde se povela jedna priča o tome kako su se izlačila lova iz klubova, kako je uopšte došlo do toga da ne samo Đajić nego i Terzić i mnogi drugi budu optuženi, koji su to sistemi, na koji način se pravi šteta i klubu i državi i samim fudbalerima i kako se to radi. Međutim, pošto se ispostavilo vrlo brzo, negde na pola snimanja, da ja sam to znao, samo nisam htio da prekidam razgovor, bio mi je jasno da nećemo objaviti zbog toga što nisu svi gosti koji su bili tu bili svesni da se snima i da će to biti objavljeno. Nekako je bila porodična atmosfera i spontana jedna priča. Apsolutno mi je bilo jasno da nećemo objaviti zbog toga što nije bilo ni fair prema njima, to se ne radi. I trebao bi njihov pristanak za to, ali igrom slučaja prisustvovao sam svemu tome i kada se završila emisija, kada smo rekli ok, sad je on rekord i sada snimamo, taj deo smo pustili, bilo isto fenomenalno sve, ali taj prvi deo, jedan dok smo onako pričali, časkali, otvorili neko prvo pivo i ostalo, je ostao zabeležen, ja ga imam na eksternom hard disku, sklonjenom, na sigurno, i ceo taj razgovor zapravo meni lično ne daje za pravo da budem za ovo što se trenutno dešava u srpskom futbolu i da podržim ove ljude koji su ovde na spisku i pre svega na kraju krajeva i samog Dragana Đajića. I eto, nekad neko pita kao, znaš, vrlo brzo su spremni da te stave na stranu nečiju, da ne znam, ja, iskritikuje Željka Obradovića na mrežama, ti si Čović, iskritikuje Čovića, ti si ovim, kako se zove, Ostojin i tako dalje, ili si Terzin i tako dalje, ok, znači, u ovom slučaju ja sam za
ne, ja sam za, nego sam se radovao pokušaju Nemanje Vidića da se da uđe i da promeni zbog toga što sam se naslušao, što sam čuo od mnogih ljudi koji su bili akteri, kojima imam razloga da verujem i nemam razloga da sumnjam, jer isto kao ja nemaju šta da izgube i ono o čemu pričaju, pričaju onako kao između prijatelja. Imam dovoljno iskustva i znanja i poverenja u njih i vijuga da kažem u fazonu kao wow. E sad, s te strane, kada je danas ipak bilo jednoglasno i kada su, sad ćemo se vratiti na Delije Sever i na njihovu, na njihovu pasivnost i neodlučnost u ovoj situaciji i zapravo odluku da ne podrže nikoga, a da podrže situaciju kakva jeste, mene zbunjuje, jer se tiče i njihovog kluba, tiče se i transfera, tiče se i plasmana u Evropu, tiče se i toga ko dovodi i kako dovodi i suma za koje su odlazili igrači i za koje odlaze i dan danas i suma za koje dolaze i plata igrače danas. Znači sve to ih se debelo tiče, a oni iz nekog razloga ne da nisu stali uz svoju verovatno najveću legendu u post barijeri, nego su odlučili da de facto podrže ovo kako jeste. Eto, ja sam tu zbunjen i smatram ih ozbiljnom uticajnom organizacijom koja se onako jedno vreme bavila svim i svačim, imala ono vrlo tvrde i političke stavove, pa su i tu odlučili da ćute, ali u situaciji kada ti ne koristiš priliku da kažeš šta misliš, ti se zapravo stavljaš na stranu onih koji trenutno vode fudbal, koji trenutno vode klub za koji navijaju i na čijim se utakmicama okupljaju. To znači da nemaju problem sa Crvenom zvezdom ovakvom kakva jeste, to znači da nemaju problem sa ligom ovakvom kakva jeste, to znači da su zadovoljni kvalitetom fudbala koji gledaju, to znači da su zadovoljni suđenjem u Superligi, to znači da su zadovoljni stadionima na koje odlaze na gostovanjima, to znači da su zadovoljni igračkim kadrom i scouting politikom, rezultatima reprezentacije na kraju krajeva, jer su patriote. Znam da je u Srbiji se više navija za Zvezdu i Partizan nego za reprezentaciju, to je fakat, ali znači da su prezadovoljni i stavljanjem na stranu Dragana Džajića i ćutanjem i nemešanjem u ovaj spor danas i priliku da se nešto promeni, reagovali su baš isto kao i FK Partizan, i koji je vrlo, vrlo, vrlo miran i disciplinovan bio u ovoj situaciji. Sutra će grmeti na nekakve sudijske odluke i screenshotovati i ne znam šta, ali danas im je eto, konkretno Terzin najbliži saradnik postao predsednik Saveza i njihovi prijatelji iz fudbalske Srbije su bili jednoglasno za to. Tako da, eto, ono, ko razume, shvatit će da je to zapravo sve što se dešava van toga u medijima, na stadionima, na sajtovima, u tim saopštenjima, to je sve jedna igranka i bacanje šergarepe pred ljude da se glođu, da se svađaju, da se na kraju krajeva i ubijaju, jer smrti su između u sukobima navijačkih grupa jako česta i prečesta pojava u Srbiji i najčešće se događaju među najmlađima, a sve to polazi od ozgo. Tako da s te strane dosta sumorno i sve vodi ka tome da jednostavno ko je odustao već od Super lige i praćenja srpskog fudbala nije to uradio slučajno i nije pogrešio. Eto. Fascinantno je zapravo kako